Bro! Šta imate, bra moj? I kako su povrede, brate? Jesi sanirao, brate? Jesi živ? Slomio ti Marko Jack rebro. Čej, izvini, nije se čulo. Slomio ti je Marko Jack rebro. Nije mi slomio, samo je naprslo, brate. Ali znate kad mu je naprslo rebro? Kad ga je Marko Jack udario posle zvonca kao peder, brate. Da. Jel realno to, brate? Pa jebi ga, bre, šta se radi? Jel realno da ga lik zveknuo nakon zvona, buraz, i naprsao mu rebro, brate? Jebi ga, bre, šta se radi? Idemo dalje, brate. Ali ja baš je jebada, brate. Nit mogu da spavam, nit da sedim, nit da ležim. Znači, Nego nisam te pitao si... Jel možeš da pušiš, brate? Mogu cigarete, da. Čuti, barem nešto. Bar nešto. Ovaj uređaj vam omogućava da... Ja nemam premium, jebote! Kako čudno, buraz, kad mogu da upalim šta hoću, da se vidi gore trail, brate. A ne vidi se ovdje sad. Da može ovdje trail, kao upalim, čao, zdravo, bam, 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 brate. Mogu raditi šta hoću. Alo, bre, što se to čuje? A, to ušao Bane da mi truje live, brate. Truje live? Tako za kuma, a? Što tako, brate? Ma šalim se. Činimo šta je rekao vlasnik FNC-a za mene, buraz. Da imamo šta je on rekao, tebra, za mene. Brato ga je pitao za BFC, brate. Da li bi pustio Vasu i Stošića se bore kod bake praseta? Šta mislite, jel mislite da su borci FNC-a pod ugovorom i da ne mogu da se bore baš da hoće, a? Pa, ne verujem. Pa mislim, gledaj, koliko ih bedno plaćaju, brate, i ne znam ko bi potpisao taj ugovor, brate. Realno. Pod ugovorom su svi. Mislite da su svi pod ugovorom? Ne znam. Ne znam, brate. Možda neki jesu, brate. Možda neki, brate. Pitaću vas. Biti stav, recimo, gdje god. Kakav će vam biti stav, recimo, mislim, nije provokacija, fakat Forgi, ovo sam se zajebavao na početku. Daj Pečurku i Marko Jacka rematch april, ne BFC 2, samo rematch u live. Ali pa što je najjače, buraz, možda to nije loša ideja, ali ne vjerujem da bi Pečurka hteo, brate. Ne, brate, pa meni je oporavak samo od ovoga, 4 do 6 nedelja, brate. Dobro, nema ljudi, pustite. BFC 2, jel računamo na revanšu BFC 2, brate? Pa vidjet ćemo, brate. Što da ne? Nemoj bre, buraz, da bude, ne znam, buraz, nemoj ne znam. Nemoj ne znam. Ne, nisam rekao ne znam, samo neću još uvijek da se oglašavam povodom toga. Čekaj, nećeš da prihvatiš revanš ovako na bum? Nisam rekao da neću, a nisam rekao ni da hoću. Polako, brate, pričat ćemo, dogovarat ćemo se. Ja mogu... Pričat ćemo, brate, pričat ćemo. Možda sam čak trebao da dođem kod tebe da live malo da diskutujemo o svemu tome, ali... Jebik. Evo, sad mi je palo na pamet, brate. Komšo, će da upališ kola da idemo kod baku? Ne mora. Čekaj, ladno nećeš, buraz, ladno nećeš tebra revanš. Šta, ladno? Nećeš revanš. Ne, nisam rekao da neću. Ali ako nećeš da kažeš da hoćeš, onda znači da nećeš. A ne, znaš šta je fora, ja stvarno nemam pojma, ovo otišlo baš u pravcu u kom je otišlo baš odjektulo, brate. A iskreno samo sam teo da se tad jednom pobijem i da više ne učestvujem u tome, brate, zato što me smara, brate, iskreno. Smara te? Šta te smara? Pa smorilo me, brate, smorilo me sve ovo, brate. Majke mi, ja, znači tek, juče sam se osjećao, brate, odmoran od svega ovoga, brate. Druže, čekaj, ti kukaš što ti je trebalo 4 dana da se odmoriš od meča. Pa ne od meča, brate, ne, meč me najmanje opterećivao nego od ljudi, brate. Ali ti živiš od toga, kako od ljudi, buraz, živiš od popularnosti, buraz. Dobro. Pa ne, ali kao,
hoćeš da lajvuješ solo, hoćeš kao nešto da radiš, ovo ono, iskusi kockari, ti svojom popularnošću sve to podižeš na sledeći nivo, možeš da zarađuješ više para, ali ti je mrsko da budeš popularan. Ne, nije mi mrsko, jednostavno nisam, brate, nisam navikao na ovo, brate, ovo stvarno, bre, buraz, nerealno šta mi se dešava, majke mi, znači, ono, zovu me ljudi sa svih strana, ono, pišu mi, imam 5000 neotvorenih poruka, znači, bez preterivanja. A ja na to nisam navikao, brate. Ali šta je to? Što to pričaš kao da je nešto loše? Pa ne, Dnevne planove. opet kažem, ne znam da se izrazim, da bi bio shvaćen, i onda sam rekao smara me, jer ono, malo mi ono, jebem li ga. Ne znam kako se izrazim, brate, to sam teo da nađem vreme da pričam s tobom ovako nasamo. Ne, ma ja bih razumeo tebe da te smara to da se ne baviš tim poslom, a ti se baviš poslom gde ti je popularnost bitna za zaradu. Dobro, sve to stoji. Ali opet, Nema opet. pričat ćemo van kamera, pa onda ćemo da pričamo. Neću pričam van kamera, jer ne mogu verujem šta priča čovjek, brate. Smara ga, čuj, brate. Ljudi, a mene smara što si imao 600.000 i što je cela Srbija i ceo Balkan gledao boks meč. Iskreno, smara me. Razmišljam da ne bude drugog zato što me smara. Jednostavno mi je ovo, brate, nekako možda promašaj, možda ni ne treba to da radim, znaš. Pa ne znam. Glupo milion ljudi da gleda. Glupo, sad zamisli napravim BFC 2, recimo main event bude Šarke, Goldi, potuče se Stevica, čupavi tiktoker, Delić, Marko, Jack, Buraz još 7 mečeva napravim 10 mečeva, gleda Buraz milion ljudi, jebote, pa ne mogu da verujem, brat. Kako me smara, Buraz. Koji smor, brate, ja. Užas, brate. Užas. Ja. Užas. Ne, još mi se nisu slegli utisci, brate, ono, ne. Ljatif mora na sledećem BFC-u da se bije. Sad ga zovem, brate, Cava, mala ciganska.